Svima dobrodošli u novu emisiju Dead Zona. Ne znam kako se kaže ono prva reč, ali samo da vam obavestim, skoro će biti RAM 17. Skoro sam blizu da budem RAM 17. I plus sam dobio mnogo ekstra pošle. Samo što još nisam kupio. Imam čak i novi snajper. Ekstra. Nema zvuku. Ja bih htio da dobijem minu. Kako dobro. Još nisam dobio... Okej, neka počnemo. Ovo je bilo brzo. Inače, ako znate, ja sam... What the fuck? Čak sam počeo igru. Inače, ako znate, ja sad imam jači level, pa mogu da imam preko 100. What the fuck is hell? O, još malo, bre. O, brate, razvali nas. Ajde, još malo da ste zauzeli. A ovo je neprijatelj. Bum. Ajde, momci, bre, pičkova materi. The Killer. Tu 0-5, no. Ovo je lik. Još jedan je ostao. Evo ga. Ajde, izdrži, momče. I nije izdržao, svi smo iscrkli. Ok, igrat ćemo još jednu. Pošto sam ja tek ušao unutra. Igrat ćemo opet, opet nećemo igrati sigurno Dead Zone. Dead Match, bože. Moram da pravim baterije zato što imam 33%. E, ovdje mogu sad lepo da igram. I ovo mi je najomiljenije mjesto. Dok sam se pitao kakav je taj sniper. Razvaljujemo momci. Opa. Nisam dobro. Da ovdje pić. Au, marš. Let's go, move out. Ovo je tamo rastora. A sad ću ja njega da rastoram. Bum. Dobre. Jedi metko, jedi... Metko. Ili bolje reći da ti bacim face hunger. Osvajamo zonu A. The Killer. Ej, počekaj, ja sam sa njim već igrao. On je bio crveni tem. Hello, pung. Ma daj. Opa. Budi miran. Poing, marš. Ja sam mislio da će izaći. Evo ga. Izađi. Nego si, marš. Izvini, ja mislio da sam ja tim mutanta. Ok, neko je gore. Vidio sam da neko bio gore.
Opa. Pln. Ok, više neće budem sa strane. Idem joj napad. A to ne mogu da napadnem s vode. Još, marš. Jedan snajper gore. Opa. Ujej, dobro. Za malo poginem. Ne, marš. Ama da zašto nikad ne mogu... Ko to traži pičku? Evo ga, prvi kill. Svi bombe bacaju. Dobro. Idemo. Uje, dobro. Valjda sam uspio da preživim. Marš. Biće snajper. Okej. Side of kill. Retardirano ime. Izađi, poing. Promašio sam. Poing. Zašto uvijek promaši metak? Poing. To! Kill. I to headshot. Malo ću se pomeriti. Jedan turret. Nema nikoga gore. Evo ga. Jedan snajp. Znao sam da će mi neko roknuti. A stvarno sam bio tu gore. U redu, idemo napad. Vidim koje sam ja loše mjesto. 7. Valjda. Bolje da nisam 10. Move. Evo ga kill. I to mogu odavde. Ma daj, prošao mi. Poing. Promašio sam. Shit. Neko drugi ga je ubio. Treba mi malo dosta vremena na cijem to. Poing. Koliko sam već kill? 4. Ovako to pucam.
Mnogo ih. Evo ti mjesto brzo. Kako je retard? Ova raketa! I upravo mi vodimo. Ok, idemo opet. Idiot. Dobro, barem nije... Evo ga. Marš. Dobro, imam još 4 minuta. Ok, idem ja. Dobro, barem nisam... Dobro, nisam... Otišao dole. Hoćeš da lubaju? Pa dobit ćeš je. Dobro, dobij si grubu igru. Pa smo pobedili i završit ću klip. Šta ovaj kaže na... Sad bedak, nemam... Nema... Četiri, tri, gotovo, pobedili smo. I vidite, morao sam da prekinem zato što sam da se mislim. Nema soban. Nego, idemo da vidimo. Level up! Sad sam level 17. Odlično. Inače morat ćemo završiti i hvala vam što ste mi gledali, subscribe-ujte mi, dajte mi like, bilo što. Doviđenja.